kaže. I opet se popela, i opet Ajde, se Šimon, ajde. popela, i opet se popela, svog je još dočekala. Još, kaže. Najstariji član ovdje kluba našega, Jerko Pletikozić. Marijana nije došla na prvi randevu. Oj, Marijana, slatka moja Marijana, Šta kažeš u vezi? tebe ću čekat ja do svane dana. Vezano za ponton, šta kažeš? Nemoj prosim. Za potom, Imajte kuli. to je za naš grad odlična ideja. Nemoj zajebavaju. Velika stvar za grad Makarske i za svi građane Makarske da mogu to koristiti i da uživaju u našem Jadranskom moru. A samo koji imaju brodove. A Bože moj, i ostali koji nemaju mogu doći na moj brod. Na moj, pa će ih provozat. Imaš vez, jeli? Ima prijatelj Jesi ti moj. svoga veza?